Naša škola je preko protokola koji je grad potpisao sa Fakultetom dramskih umetnosti iz Beograda deo toga sporazuma, odnosno odeljenje, specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za scenski i audiovizualne umetnosti. U decembru smo napravili taj dogovor i protokol i evo već smo sad krenuli sa prvim aktivnostima. Trebalo je da odemo tamo i ranije, još u januaru, međutim zbog specifične epidemiološke situacije tada nije moglo da se realizuje to putovanje i taj odlazak, ali evo, to smo uradili sada u petak, 15. aprila, od celo odeljenje sa svojim odeljenjskim starešinom Biserkom Kostić, sa profesorom scenskih umetnosti Milošem Sokolovićem, sa profesorom audiovizualnih umetnosti Markom Filipovićem i sa mnom posetilo je Fakultet dramskih umetnosti. Pored toga, ljudi sa Fakulteta dramskih umetnosti organizovali su nam, da kažem tako, celodnevni aranžman i aktivnosti i u Narodnom pozorištu i u RTS-u, u studiju u Brdarevoj ulici, i jedan zaista potpun doživljaj. Na Fakultetu dramskih umetnosti najprije nas je pozdravio dekan fakulteta Miloš Pavlović sa svojim saradnikom Sašom Sejlovićem, i ti ljudi su zaista nam poklonili punu pažnju i najprije su deci poklonili knjige koje će njima koristiti kao udžbenici za predmet scenske i audiovizualne umetnosti, i naravno to će im biti veoma korisno i u pripremama dalje ako se budu posle završetka školovanja opredelili za neku od tih umetničkih grana na ovom fakultetu. Upoznali su ih sa studijskim grupama koje tamo postoje i šta sve mogu da studiraju i da uče. A onda smo sa saradnikom Sašom Sajlovićem prošli kroz ceo fakultet, posetili sve prostorije, sve vežbonice. U jednoj od tih, da kažem, vežbonica, oni su održali čas audiovizualnih umetnosti gde im je naš profesor Marko Filipović, nekadašnji učenik gimnazije, ali takođe i nekadašnji student Fakulteta dramskih umetnosti, održao čas, da tako kažemo, u pravim uslovima, jer oni ovde u školi imaju i teoriju i vežbe iz ovih stručnih predmeta, ali vežbe ne mogu da budu tako uspešne u običnoj klasičnoj učionici ili u ateljevu za scenske audiovizualne umetnosti koji sada pripremamo, kao što su zaista tamo u njihovim autentičnim prostorijama, u sali za zvuk ili u gluvoj sobi i sl. Deca su bila oduševljena, prosto i mi odrasli smo bili oduševljeni, a kamoli oni koji su se već za to u 15-ak svojih godina opredelili. Pored njih bilo je i dvoje učenika takođe naše škole, jedan učenik drugog razreda i jedna učenica četvrtog razreda, koja razmišlja o tome i priprema se da upiše glumu na Fakultetu dramskih umetnosti i želela je da čuje iz prve ruke sve o studijskim programima i uslovima koji se pružaju tamo, i učenik drugog razreda koji kaže da je u njegovo vreme, kada je upisivao gimnaziju, postoje ovaj smer za audiovizualne i scenske, on bi upisao taj smer, ali pošto nije, on je učenik prirodno-matematičkog smera, izuzetan takmičar, ali dečko koji se interesuje i za druge stvari, interesuje ga film, produkcija, montaža, tako da ima prilike tamo da se raspita o tome. Znači, najveći deo dana proveli smo na Fakultetu dramskih umetnosti, a zatim su nas odveli u Narodno pozorište i tamo nas je sačekao Vuk Miletić, direktor produkcije ove ustanove, takođe i Dragan Savović, koji je direktor Muzeja Narodnog pozorišta, i zapravo tamo smo mnogo čuli o arhivi i istorijatu samog pozorišta, a direktor produkcije nam je pričao o tome kako se tehnički pripremaju pozorišne predstave. Deca su imala priliku da pitaju šta ih sve interesuje iz tog domena, i na kraju smo u popodnevnim satima posetili i studio RTS-a. Tamo nas je sačekala direktorka produkcije informativnog programa Biljana Carević i veoma ljubazno decu sprovela kroz takođe sva studija, i prisustvovali smo i tehničkoj pripremi jedne informativne emisije koja je trebalo da počne u 15 sati toga dana. Opet smo pitali šta nas interesuje, fotografisali, tražili neka nova iskustva i neka nova znanja i saznanja iz ovih oblasti, i onda smo se u večernjim satima vratili u Pirot. Zaista ispunjen dan, kažem radni dan, ali proveden na jedan poseban način i za decu radni dan, i za njihove profesore, i za mene kao direktora, jedno zaista odlično iskustvo i lepa promocija ovog smera sada pred upis nove generacije.
Tako je, pretpostavljam da će ova saradnja biti i nastavljena, ovo je, da kažemo, i samo početak jedne uspešne saradnje koju ćete imati sa Fakultetom dramskih umetnosti. Tako je, već početkom maja učenici ovog odeljenja će učestvovati na jednom festivalu kao volonteri i kao statisti, festivalu koji će Fakultet dramskih umetnosti održati u našem gradu i već smo u dogovorima i pripremama za neke druge festivale koji će biti u našem kraju, u Pirotskom kraju, organizovani tokom leta, gde će se, da kažem, pokazati naši učenici kao saradnici, volonteri i statisti, zapravo vidjet će sve ono na licu mesta, u datom trenutku vidjet će sve ono što oni zapravo teorijski uče kroz sve ove 4 godine obučavajući se na ovom smeru.